Marta, izgledate lepše nego ikad. Koja je vaša tajna lepote? Pa tajna lepote je uvek u lepoti. Znači, ako se osjećate lepo, ako ste zadovoljni, ako radite na sebi, ako uživate u svom životu, u tuđim životima, onda ste i lepi. Šta se dešava kod vas na poslovnom planu? Mnogo vas je publiku želela nekako. Niste toliko prisutni u medijima. Ja, hvala puno. Pa malo sam se ja svesno i odvojila i odlučila da napravim taj korak, da radim neke druge stvari, ali evo sad kad me tako lepo pitaš, onda ću odati tajnu da uskoro nešto ću raditi i ja. Očekujem da će neku novo solo pesmu ili duet, kao što većina izbaci? Neće biti duet, bit će neke moje vizije, neke Marte Savić povezano od cele moje karijere, od početka pa do kraja, jer sam imala različite momente, ali sad sam svaki taj moment stavila u te pesme koje treba da snimim. Vi imate toliko prelepih balada, evo meni je recimo omiljena vaša pesma 5 godina. Da li ste emotivna osoba kao je to u pesmi 5 godina? Jako sam emotivna osoba i mislim da je emotivnost koliko god, hvala devojke, vi znate, koliko god i šteti čoveku kroz život, toliko i znači, jer bez emotivnosti ne možete ništa kvalitetno da uradite. Koji ste savet dali Eleni pred početak karijere? Pa ja sam joj dala savet da čuva sebe, da ne potroši sebe kao što sam ja znala da se potrošim i da se razočaram, pogotovo u ovo novo vreme još teže nego tada. Tada je bilo teško u drugom smislu, sada opet drugačije. Čuvajte sebe. Recite mi samo što volite i čuvajte sebe. Evo na Tejinom smo koncertu. Da li se vi družite privatno? Koje je vaše mišljenje o Teji? Koja vam je omiljena njena pesma? Pa samim tim što sam ovde došla, znači da je podržavam, da je jako poštujem. Ovo sve što je uradila, uradila je drugačije, uradila je unikatno. Toliko harizme, toliko energije u jednoj mladoj devojci, toliko je svoja i posebna, a ja volim posebne ljude, zato sam uz nju. Još od ranije, dok se nije desio ovaj san. I za kraj, evo tu je Galena, Galena ima i duet sa Miletom, a vi imate sa Azisom, da li je u planu neka kolaboracija možda opet sa nekim bugarskim izvođačima? Pa za razliku od naše estrade, bugarska estrada je jako, jako prijatna, jako kolegijalna. Tamo se ljudi podržavaju, vole, snimaju bez problema duete, sve to funkcioniše bez problema. Ovde još uvek nije tako, nažalost. Ali biće možda? Pa, nadam se. Volela bi. Hvala vam puno, lepo ovo, divni ste.